do 8. juna za nelegalno oružje je to bez ikakve odgovornosti, bez ičega, a posle 8. juna država će represivno delovati i kazne će biti ogromne. Nikome se ne isplati da kod sebe drži nelegalno oružje. Ja sad znam da tu postoji deo tradicije, ovo mi je tata ostavio automat iz rata, ovo mi je deda ostavio, ovo mi je ne znam ko ostavio, nema potrebe za tim.